jednom ću ti napisati pesmu, pravu, iskrenu, bez čežnje i patetike, bez niskih strasti i dubljih namera. Zahvalit ću ti što si bila uz mene, kada ni sam nisam bio. Neću pominjati ni ljubav, ni suze, ni patnju. Neću pominjati ni prošlost, ni budućnost. Neću pominjati ništa, samo ću ti se zahvaliti. Zahvalit ću ti što si oko u dolini slepih, što si ti traj nade u dolini gluvih, što si nešto u ovom suludom moru ničega. Zahvalit ću ti kao što se most zahvaljuje reci zbog koje postoji. Zahvalit ću ti kao što se nebo zahvaljuje ptici, sanjar zvezdama, vojnik prvim danima mira. Zahvalit ću ti zato što vidiš ono što niko ne vidi, zato što osjećaš ono što niko ne osjeća. Zahvalit ću ti što si uz mene i kada odem, što me ljubiš i kada me drugi ljube, što si moja i kada nisi, što ćeš biti sa mnom i kada me ne bude. Zahvalit ću ti što razumeš sve moje tuge i radosti, što praštaš, daješ, poštuješ i voliš. Zato što si mi prišla na način na koji niko drugi nije. Zato što me nisi ostavila ni kada sam sebe ostavio. Zato što me uvek nađeš kada me svi zaborave. Zahvalit ću ti što mi vraćaš veru u ovaj svet u kome tako često nema ničega. Zahvalio bi ti se i sada, ali je prerano. Možda se razočaramo i napustimo jedno drugo. Kome da ide onda ova pesma? Šta ćemo sa njom? Nama tada neće trebati, a druge je i onako briga. Bolje je ovako, da začutimo i da se volimo, nego da pričamo naglas o ljubavi. Bolje da verujemo, nego da pričamo o veri. Bolje da živimo, nego da pričamo priče o životu. Ne znam još koliko ćemo trajati, da li mjesec, godinu ili zauvek, ali znam da i dan danas, posle svega, pristupam svakom našem susretu sa istim onim uzbuđenjem kao da je prvi i posljednji. Jednom ću ti napisati pesmu, pravu, iskrenu, a ti ćeš znati da uvek imaš gdje da odeš i gdje da se vratiš. Ko zna, možda je i ovo ta nenapisana pesma u kojoj sve vrijeme pokušavam da ti kažem koliko te volim.